Veliki pozdrav ljudi i dobrodošli u moj novi vlog. Evo, nalazim se u Radi sam, došao sam da kupim neke stvari za kancelariju, jer danas sam veoma uzbuđen, jer ću danas da radim u kancelariji neke stvari što ćete videti. Bušilica. Evo, nalazim se opet u staroj kancelariji. Došao sam po ovu stalažu. I ponao sam klešta da skinem ove šrafove. Jer nema šanse rukom da ih odvrnem. Evo nas ljudi u kancelariji, u studiju, vreme da radimo. Evo vidite kako sam ukrenuo mikrofon ka sebi, da vam pokažem šta ćemo danas da radimo. Evo vidite ovde šta sam sve nakupao. Ajde, krenemo ovako. Ovo je dakle, ovaj sunđer koji se zove piramidalni sunđer. Odnosno, nije zvučna izolacija nego protiv akustike. Znači, odbijanje zvuka, da bude jako bolji zvuk kada budem snimao klipove, pričao. Neću njih nalepiti na zid jer nisam siguran na koje mesto ću da ih stavim. I zalepit ću ih na ove ploče koje sam kupio. Jako stanke. I zalepim na ploču sa ovim lepkom. Napravim rupicu u ploči. Imam bušilicu. Imam tiplu, imam šraf, to ću da stavim u zid i jednostavno mogu da pomeram i fleksibilno je. Takođe, kada to odradim na 4-5 mesta, da bude jednaka akustika, između njih ću staviti ove slike, znači ovo su ramovi, neki obični ramovi, jako su lepi, i takođe i tu ću isto da bušim sa bušilicom i da iskoristim ove tiple i šrafove. I stavit ću ovaj čiviluk ovamo na ulazu tu, pošto nemam gde ja stavim duks i duks stavim uglavnom ovde. Potom sledeća stvar, to je, znate da imamo ovaj radni sto i ne želim na njemu puno da radim sa nekim stvarima kao što je recimo skalper, testerica, klešta, ne znam, sekire i tako dalje. To će biti jedan mali radni sto koji će imati ovu visinu ovde, znači ove četiri šipke ću postaviti ovde i ovde. Ovde imam ovde velike šipke koje će ići ovako
i 40 cm imam ovih malih, 1, 2, 3, 4, 5, znači bit će 5 spratova. Jedna ovde šipkica, jedna tamo, ide daska. Jedno ću vidjeti da li ću ispostavljati daske ili fioke, kako bi mogu tu da radim. I to je to. Sljedeća stvar koju ću isto morati da odradim, to je ove medalje, pehare, slike, da premestim negdje. Tako da, sada je već kasno, pao je mrak, pa neću moći sve da odradim. Sutra ujutro ću bušiti zid i sada ću raditi što mogu da odradim, ali prvo da izmontiram video. Ćao ljudi, evo, izmontirao sam video, oko 8 minuta vlog za danas, zadovoljan sam. I hoću vam pokazati šta sam kupio još, tek sad sam setio da sam ovo kupio. Namjerno sam stao pored sijalice jer je ovo upravo sijalica, Edison sijalica, valjda se tako zove. Ćemo da vidimo kako to izgleda. Ovo obožavam. Wow. Pogledajte vi to. Kako dobro. Hoće moći ovdje da izdrži. Ajmo da skinemo. Kako sam uzbuđen da vidim šta ako ne bude radila. Palimo, 3, 2, 1. Wow! Znači ovo će morati da stoji malo dole. Ali okej. Vredi, 6 evra. Vredi ovo. Veliki pozdrav ljudi, evo nalazim se u kancelariji, u studiju, naredni dan, nisam stigao da snimim ono što sam planirao, prvo nisam imao burgiju, mislim da je šestica, ne razumijem se, zaboravio sam što je rekao majstor, uglavnom nisam hteo da bušim sada kada je jednostavno vreme odmora, moram da poštujem kućni red. Tako da prošlo je 5 sati uveče i ne želim sada da pušim. Imao sam u planu da probušim sve rupe, da sve lepo zakačim, da sve bude onako lepo utegnuto, ali to sada nije glavna tema. Tema je to da sam veoma napredovao, u smislu da pre samo pola godine, godinu, dve, ako sam sebe obavezao da ću snimati svaki dan i ako ne snimim jedan dan dovoljno materijala, ako ne odradim ono što sam planirao, a ne možete uvijek odraditi sve onako kako ste planirali, ja sam se loše osjećao, razočarano i u nekim slučajima nisam ni objavio taj video. Tako da ovog puta to neću uraditi i zato kažem da sam napredovao jer jednostavno pokušao sam i žao mi je što nisam uspio da snimim ono što sam planirao, ali naravno naredni dan ću nastaviti da radim jer je danas bio jako bitan dan. Neke privatne stvari sam radio i želim eto da završim ovdje video i da vam se izvinim što nisam pružio ono što sam obećao u današnjem vlogu, ali sutra nastavljamo dalje. Sutra ću pokušati što više da odradim ovdje. Sutra se vidim sa Srkijem, a sada idem da treniram sa Nenadom i sa još jednim drugarom Milanom, tako da će to biti video od danas za naredni dan. Tako da, eto, nemojte previše biti strogi. Ja ću ovim pokazati da i dalje nastavljam sa ovim svojim izazovom. Ne znam koliko će trajati, ali eto, baš lepo osjećam što izbacim svaki dan vlogove. I to je to. Hvala puno na gledanju, hvala puno na razumevanju. Ostavite mi komentar, like i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!